miał być dobry. Nie może być. Thank you.
Bravo!
А ой, да погодился. Nisam vidio da je bolo, mislim se onaj.
Олег, я маємо йти, іди, пане, кошу. Де чи ту пічку маємо? Ja, ja, ja. A może daj sosy. Zaraz upoczę. Nie, zaraz upoczę do sobie. Nema da leđemo nikako sad tu. Da. Očeo je priliti veće banu, moja, zajmo kako je malo. Ne, da smo na jedan bol. Zato što sam pisao, sam imamo. Zao Ranko, aj daj mi bravo Ranko! Ajde, želodi! Želodi, evo! Gdje je vodi hvala? U ih. A, ne igra kod nas. Ne igraš? Rad, samo se ne vidimo. Sijam, ful da pas uvam vidim. Ovo je bilo to ti ne prekaže. Ivo se već što ajde, hvali! Da, to mi je vidi svima. Ja ću vas Igrajte plavi! Na drugom
Filipović, Filipović,
S one strane do ogreba isto beton, ima samo sredina još da nalije. Hoćeš da kažeš pešačka staza? Dobro, pešačka staza nije došla do Lipova. Pa nije, fali malo. Kako fali još do Lipova? Do Igarice, do Alpe. Tu ima po stepeni što su napravili tu siđu dole i ide Petrović ima pešti. Mislim, ja hvala. Kad vam posla, ne nikad izpustim. A i ne bi mogu ni da dođu. Ne možda školi. Ima žarminicija Vitlava u subote. Ko je prilazio? Vitlavi, nemoj za mijenje. Nemamo ispod da treba u subote. Ali ima vode. Bilo vode, evo ti. Dobro, ja sam jučer bio, nema vode. Subotu bilo vode, mi smo gledu lezio u čezima u cipele. Ti znam da po neke cigle. Kažem ti, ja sam jučer 12 sati bio. Bio si, jučer. Trening. Ne, nisam da vidim kako je. A, da izvim. Pa sam posle išao biciklom skoro zvoke, išao sam. Onda igrao što nije bilo nikoga. Onda sam otišao ovamo nikad. Ovdje, kompanju, sam kraja, na Đalić. Tu, nešto, sada je ona trebala na banderu da svi zbogu. Eto. Onda, ja vidim da je još malo ljudi stali. Ajde, brušite ga! Aj, sad. Ovo, majka. Ajmo, pladi! Ajde! Sam si, Sale, sam, ajmo! Ko, ovaj bi ti gorče, naravno. Ovaj bi ti gorče. Ja sam otak! Hvala, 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 h
I penal u starom gradu i poništen gol u starom gradu. Ajmo! E, moje mati, no, ovo nije strašno. Ajmo, sad!
kako pojavio. Ajmo, plavi! Sad ću ti kažem ko je. Dobro,
Ajde, pusti,
Idi bliže, bre, sinica! Ajde!